Svi oni koji su se uželjeli smeha i dobre zabave imaće prilike da u subotu 5. avgusta odgledaju premijeru predstave Ćelava čistačica amaterske pozorišne trupe Čkalja. Smatramo da posle svih ozbiljnih predstava koje smo radili i sa kojima smo gostovali, smatramo da je vreme, a i generalno kada se celokupne situacije pogledaju, vreme za neku pravu komediju koja će zapravo da prikaže nešto što ljudi ne vide. Mi kad dođemo u pozorište, gledamo predstavu, uživamo tada dok smo tu, ali šta se dešava pre i posle, to niko se nikada ne zapita. Znači, uvek je fokus na samoj predstavi. Ovde ipak otkriva se zapravo kako to izgleda donekle, a možda i nije donekle, kako to izgleda zapravo nakon predstave i šta se tu sve dešava. I mislim da je jako zanimljiva, tako da mislim da bi gledaocima i publici i potencijalnoj publici bilo jako zanimljivo i mislim da bi zavolili i takako pozorište posle ove komedije. Planirano je i da prva repriza bude odigrana tokom narednog meseca, a predstava će obići kako Srbiju, tako i zemlje u okruženju. Sa Ćelavom čistačicom je neka priča da imamo neku mini turnejicu po Crnoj Gori, pa vidjet ćemo ono šta i kako, jer na premijeru će nam doći predsjednik opštine Berane. Baš je insistirao da dođe, pošto igra njegov Beranac u predstavi, jel? I onda napravit ćemo neku sponu i neku nit da se povežemo i da gostujemo svuda sa ovom predstavom gdje je to moguće. Predstava će se premijerno odigrati u Beloj sali Kulturnog centra Kruševac s početkom od 20 časova.